Serija slabih rezultata koja nikako ne idu s kvalitet ekipe i organizaciju fudbalskog kluba Radnički naterali upravu kluba da u jeku borbe za opstanak reaguje, sporazumno raskine saradnju sa Nikolom Puočom i angažuje novog trenera Dragana Perišića. Cilj je nepromenjen, opstanak u prvoj ligi Srbije. Uprava kluba je posljednjih par dana aktivno radila na iznalaženju rešenja za novog šefa stručnog štaba, za šefa stručnog štaba koji u ovom trenutku ima hrabrosti i može da preuzme ekipu i da svi zajedno ostvarimo onaj cilj koji smo imali na početku, a to je opstanak u ligi. Poslednja dešavanja i što se tiče Fudbalskog saveza i što se tiče rezultata ostalih ekipa daju nam za pravo da se nadamo, daju nam za pravo da ne odustajemo od svog cilja koji smo imali na početku ove sezone i s tim u vezi danas smo ovde da vam predstavim novog šefa stručnog štaba, to je gospodin Dragan Perišić i njegov asistent Stefan Carević. Mi smo danas zaključili ugovor sa njima i oni će našu ekipu, odnosno prvu selekciju Fudbalskog kluba Radnički, voditi do kraja ove sezone. Dragan Perišić ima 41 godinu, igrao je fudbal za Zemun, Železnik, Balkan. Internacionalnu karijeru gradio je u Češkoj, Rumuniji, Ukrajini, Azerbejdžanu, na Malti. Kao trener je radio u beogradskom Sinđeliću. Perišić ističe da je ovo veliki izazov za njega, ali veruje u uspeh. Perišićev prvi asistent biće Stefan Carević, sa kojim već duže vreme sarađuje. Neko će kaže da je to teška situacija, ali kad sam pogledao u prvom trenutku kad je stigao taj poziv, možda sad u ovom trenutku i nije zavidna situacija, ali kad sam pogledao raspored i kada sam pogledao poslednje utakmice kakva je ekipa Radničkog igrala, ja smatram da nije sve izgubljeno. I apsolutno to ne kažem kao frazu, nego stvarno stojim iza toga. Danas ću sada se vidim i sa igračima i smatram da su neke utakmice, bez obzira na rezultat, da nije bio adekvatnom ono što se sve dešavalo na terenu. Moj prvi korak jeste da igračima da ih uverim da stvarno to ima šansa, ali mi to moramo da opravdamo, naravno, i igram na terenu, već sutra, i to će biti moj prvi zadatak. Perišić će na klupi Radničkog debitovati sutra na utakmici protiv Loznice. Neugodan protivnik, ali ako želi opstanak, Radnički mora da pobedi. Sve u životu rizik. Generalno, nema sigurnosti iz ono što mislimo da je, ja ne vidim razliku, Stefan i ja već dugo radimo zajedno i mi ne gledamo tabelu, mi samo gledamo sledećih protivnika, ali jednostavno ovo je naš posao. Tabela može da vara, to je 6 bodova. Moje lično razmišljenje i to ono što prvo hoću da prebacim, to i na igrači i na upravu, nama treba sutra 3 boda. I moje lično razmišljenje će posle ta 3 boda, naravno i da taj prvi korak najteži, da ćemo mi izaći iz teške situacije, da će neki drugi klubovi doći u ovu situaciju gde je sada Radnički. Ali opet kažem, posle utakmice će mi biti mnogo lakše da pričam, ne bi sad hteo mnogo, jer me sad čeka mnogo važniji zadatak sa igračima da pričam i da njih spremim za sutra. Pod znakom pitanja nastup Tolića i Alekse Kostića Milutinovića, ali kogod da istrči na teren moraće da pruži svoj maksimum jer je to jedini recept za pobedu. Utakmica Radnički Loznica igra se sutra od 16 sati bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot.